Tokom emisije Pitanja gledalaca pokrenuto su najaktuelnije teme u Bili kući. Jedno od pitanja bilo je upućeno i Nenadu Aleksićuša. Ako bi hipotetički saznali da je Ivana zatvorila salon i da ga je prebacila na drugu lokaciju, da li bi ti bilo teško? Pričao sam sa Borom, jebote, šta da mislim? Hoću da crknem, rekao je Ša. Ne znam šta da kažem, jel moram da odgovorim, molim te, zaneme Ša i otišao. Rekao je da ne može da živi bez tog salona, da je to bio njihov uspeh. On je pretpostavljao da je zatvoren i nije mogao da veruje u to. On nije mislio na to da je premestila, nego da je zatvorila, ali je sigurno bilo da ona ne može bez njega. To je njegov kafić bio. Dolazio je da pije kafu, ja sam baš bio u salonu. On je uživao tu da ona radi i da on sedi. Osjećao je da je to njihovo nešto, pričao je Bora Santana. Ša je otišao u kušionicu i nastavio da plače i jeca.